Majne monitor i majne kamera. I moje rasveta. Jo, ode rasveta. Koliko dobro ovaj lik radi, vat? Možeš u pičku materinu. Ali ova koncentracija. Ne odavi se 15 dana! Pa kako ćemo za Božić? Ništa nema ni Božić! Ali kako on krivi glavu, kako se trudi, ja se kidam, brate, ali kaže, kako ćemo za Božić? Ništa nema, ni Božić! Ajde, zbaj.